Pivao sam sa jednom i drugom, kuvao se sa onom i ovom, družio se sa srećom i tugom, a ti ode s prvima... Obično mi nije potreba nikakav podsjetnik kad pričam, ali druga što kaže Dragan da je trema učinio svoje. Ali da li je moguće da imamo tremu? Ako nismo imali tremu, ovaj, kad smo ratovali sa NATO-om, onda nemamo ni sada, naravno. Na prvom mestu želim da vas pozdravim sve. Želim da pozdravim na prvom mestu i nek mi izvine u dame i nek izvine dragi gosti na prvom mestu ratne heroje i da vam kažem gde ste došli, s kim se družite večeras. Znači, to je, došli ste u jedinicu heroja, došli ste u jedinicu koja je obeležila rat 99. godine, došli ste u jedinicu koja je prešla preko 100.000 km, oborila praktično i zvanično priznata 4 NATO aviona na analizi borbenih destara. Došli ste u jedinicu u koju su borbene posluge pokušali da ubiju 22 puta. Došli ste u jedinicu koja se selila 23 puta takođe. I zahvaljujući ovim ljudima koje večeras vidite, ta jedinica uspela da živi. Avion spominju ti kriva, da ne letiš, ona bi tu bila. Joj, ako ti uhvatim